podrška. Da ispratim klinci. Ludačka energija protiv Litvanije, a sad još luče. Još dva dana. Da ne gledam manje, više još dva dana. Pa eto, još dva dana. Pa mislim, ludački je bilo od starta. Baš smo spremili dobro, stvarno mislim da smo ono, ispratili game plan. Od starta, nemojte se smijeti, dobit će šabar. I ovaj, realno da smo ovaj, bili bolja ekipa ovaj, cijelo tako. Znači, tam je noća, znači, tamo početka susreta, totalno ste bili mirni, jednostavno sve poplavio. On je najiskusniji. Pa ne mogu kažem da smo bili mirni, znate, nije bilo lako, ali vodili smo celu utakmicu, imali smo utakmicu pod kontrolom. Mi smo mirni, imamo... kako budeš miran. I kako da, kako budeš miran, mislim imamo Aleksa Abramovića. Posle onoga protiv Italije. Ne, ali posle onoga protiv Italije realno ne možeš budeš miran čak i vodiš pet istana. Da. To je, eto, ispostavilo se na kraju da taj poraz od Italije, to nam je zanimljivo. Ključan bio. Na, da. Sad smo vratili tu kljetu, tako da. Veliko takmičenje odmah finale, šta vam radi, šta tebi sad kažu kolega, kako si znao? Pa ništa, nema slavlja, nema slavlja. Ko te driluje u reprezentaciji? Ma treba da sve. Niko ne smije. Ne možeš da driluješ ti. Jel deluje kao da ga malo tretira? Deluje. Dobri, dobri momci. Ništa, idemo da dobro malo. Hvala ljudi, idemo, vidimo se u nedelju. Ajde, ajde, ajde! Bravo! Ćao!